Na društvenim mrežama pojavio se video snimak na kome se vidi kako u američkoj državi Teksas u peščanoj oluji nestaje čitav jedan grad. Snimak je napravljen 5. juna dronom, a na njemu se vidi kako grad Kohoma u Teksasu guta peščana oluja. Uključio sam dron što sam brže mogao i onda se vratio u kuću pre nego što se vetar pojačao, napisao je autor ispod objavljenog snimka.